Ljudi, eto dobili ste, igramo kante, znači što ovdje su nesposobni ljudi koji ne znaju da snimaju. Nismo nesposobni. Nesposobni si to, bole ruke, ja po 3 sata držim tamo telefon kad mi je... I boli me ruke i tek kad držim sok. Ti sam da slabiće, to je to. Reš problem. Nisam. Nego ne mogu ovoliko da držim. Tresneš ruk. Ja mogu, a? Sad mi se i ovo tresati. Debil. Imam brata debila. Nije. Daj, ne kenja više. Ti imaš drugog brata u Srediću. Aj, ko je taj moj drugi brat? Drugi brat je jedan drugi brat. Znači da ga ne... Ovdje smo bili kralja. Zašto smo imali noževe? Zato nisi vratio skin. Kakav skin, što? Ono što sam namestio da imaju... E, sad i svi imaju pištolje. Respawn sad digne na tek snimanje. Ko je Nemojte mi mislite da drugačije pričam, volim da kažem snimanja. Volim tako kažem. Ne poznaju se, čuti dakle. Ali tebe. Ne poznaju, uglavnom me gledaju svi iz moje škole. Tako da, tebe niko iz moje škole ne poznaje, tako da umukni. Sa tim, nemojte mislite da čudno pričam i bla bla trči. Ja pričam buko. Debil. To zato na tebe govorim. Ne bi na ovo doveliš kantor ni za milion evra da ti neko da. A pre kako sam gi sve našu ljubila. Malo idem. Čim je Jovna instalirala. Ja sam Jovana prvo počela da igram, pa sam onda posle. Aj kad je Jovna izašla napravila... E, ne smaraj! Znaš da kenjaš mnogo? Ne seš. Čim si ono... Očuti mali. Zli ljubi, on je poletao. Znaš da mnogo kenjaš? Ajde ti je ta puška najgluplja. Nije. Znam. Nemojte mislite da sam cheater, ali ja samo znam da letim. Ja leptim, imam moći i magija. Nisam cheater. Izvinite, nešto ono što je puška, on je to uradio. Nisam cheater. Izvinite, imamo 3 minuta. Nisam cheater. Nisam cheater. Ako ja tako sam. Ne vjerujete da nešto pritisnu i tako nešto napiši nešto hoće da preti. Nisam cheater. Nisam cheater, ti si cheater. Učute. Goli prave reći pravim gledalcem. Nisam cheater, kažem vam. Koji ga zna možda je... 4 minuta. Koji ga zna možda i jeste. Koji ga zna? Ja. Ti sebe znaš. Nikola se i znaš. Govori pravim rečima, pravim gledalcima. Jer oni tebe reću prave reći i govori. Čekaj.
žicu. Zabavim će ti baciti u žicu. Go. Kaj? Šta tebe je? Aha, topličanje neće to. Ja uopšte ne čitam. 5 minuta. Ti ne znaš šta je čite. Šta ću ti maka za bre? Da se cijeli guze. Za seckanje tvog mozga. Nema mozaka. Ja imam u glavi jednu čupovište koja samo igra igrice pokrećenja. Ko si ti? A, izvini. Ko ste vi drugove? Čiteri. Drugove ste vi naši čiteri. Ne govorim na vas. Nego ovi što idu već. To sad ne moramo sad čuti. Na nikom. Na 6 minuta. Dobio sam dosta novca. One, two, three, four, go. Tam mi sekcjona A. No. Aha. JJ. Debeli su naći. Ne nisu. Useta. Sad ću ih gađam flash bombom. Vidite i vidite. Kako se to igra. Nema mestično noževe. Zašto bi ja to radio? Ani već idu noževe. Ali nisam namestio. Vidi. Dimna bomba. Ti si ovdje strani. CTM. Night vision. Ta mačko je ukrala stanima. Night vision. Night vision. I'm fucking you, bitch. Bolje ovo nego da snimamo Half-Life. A, ti si. Side, live, bitch. 9 minuta. Ne da mi da to. Začekaj. Zašto imam 51? Treba 52. My forever wax. My summer wax.
I special.